To je bilo 20 sekundi klipa, koji inače traje 19 minuta. U prošlom klipu, kada smo sekli Juga, ja sam vas pitao da li Mali možda treba da otvori kanal gde će da radi koje šta sa autima i bilo je stvarno dosta komentara. Nije samo da kaže kao ono, a puno vas je rekao, stvarno, bar puno ljudi je bilo zainteresovano i Mladen je snimio svoj prvi klip. Bili smo mi tamo bile, znači klip je dobar, stvarno se potrudili, dobro su ga izmontirali i sve. Znači evo, 19 minuta. Biće link u opisu ili u komentarima ili na kraju videa će biti link da pogledate ceo video. A mi smo kasnije malo testirali auto, vidimo kako se voza i uživajte. Majstor! Šta misliš, Gotsu, koliko Mladen treba da odseče krova da bi se smirio? Nema toga, brate. Nema broja. Šta će nama sirena? O, se zaglavio. Talentovan čovjek. Mogu ti reći vozi koji je Jetin džip, slično je. Bar! Raspada se, osim se miris nekog goriva, ali sve ostalo isto. O žvaku? Neću, brate. O! Ej, Mladene, gde da bacim smeće o žvaku? E, daj vamo, molim te, nemoj to bacati, ja dole. Gotovo, premi se! Oj, joj! Oni vam pokazuju da smo trebali da skrijenemo. Oj, oj, šta si radio to? Neeeee. Ja sam mali paradaj. To Thunder, ne smeta to ništa, a? Pa nisi, nije tu Citroen. Izvini, bolje ti voziš, skidam ti kapu i šlem. Opa, idemo! Idemo, Miško! Požuri kući. Aj, oj, aj, oj. Ja bi večera da spavam u svom krevetu! Buraz, nešto puno tandrče. Ovo je za papagaja? Da nije papagaj, nije izdubacio brzinu. E, papagaj. Moramo se šlepamo. Jesi menjaš slomio? Da. Aaaa, neeeee. Ej, a neko mora da vrti volan. Evo ga, ide. Nije toliko ni teško gurati isto. Pa kad smo skinuli krov. Zaglavio se. Zaglavio, gle. Crko, menjat. Podsjećam, bit će ceo video u opisu od Mladena da pogledate. Nego, vratim se opet na sečenje Juga. Ocekli mi Juga, dve nedelje kasnije, neko ocekao Fiću. Trajkeri su sekli krov od Fiće. I, gotovo, još vrata i to je to. Dođi dečko ovamo, da pohvalim ovog momka na ovom radu. Ovaj momak je pretalentovan, on je seckao ovu Fiću, on je sve uradio, ja sam samo došao da je vidim. I šalje meni Mladen snima, kaže vidi ovi su ocekli Fiću, kao, ne veze, mi smo bili prvi. Ja sam ja odlučio ovo. Snimaš ovo? Snima. Čaj, čaj. Što radi, što radi? Kao samo uvodu klip. I čaj, ovdje dodošao najnoviji video. Uglavnom naš, mi smo odsekli krov od Juga. I desilo se kasnije da su trajkeri isto odsekli Kimiju, spomogli, odsekli su Fiću. I onda kao drama, kopiraj, ne kopiraj. No, obično sad na što ja snim video, reagujem i prozivam tebe. Ali mi to radimo drugačije. Evo, brate. Ajde, dvojca nas. Jel možeš ti sam dole, to je pitanje. Da siđem ja dole, a? Nije to teško, hoćeš napred. Kako je, a? Brati, još imaš te motoraške naočare, besno.
A tako je gas, a? Jeste gledali Euroviziju? Jesmo. Kako vam se sviđa Italija? Mnogo je slava. Dobra je pesma, Macy's. Ne, meni je pesma toliko. Da. Ja sam budala, brat, ono prvi put upoznajem čoveka. Ja ovaj išto da su nervozio, brat. Idemo sada na poljanu da ih testiramo, ono. Nice. Ne na poljanu, gde idemo? Na školsko dvorište. Komaraca ima ovde, bog te kako hoćeš. Nije komaraca, mu udario sam. Nije komaraca. Znaš što for? Nacitaš bubu. Aha. I uzmeš nekog, odvališ ga vrat u glavu kao vidi, da? I da brzo rušiš. Nice. Čovječ. Ojo. Gledaj šta radi čovjek, brate. Gledaj ga, brat. Slušaj šta je plan. Ja prvo za malo skontam kako ovo funkcioniše. I onda ti uradiš tako neku foru, ja moram da ti skopiram. Staj, Dario, samo ja se kumam, staj. Gdje će kuća? Goco! Ća. Ća, lijepi. Čekaj, ili možeš prevrni to? Teško ja, pa. Pa kako? Čekaj, skonto sam. Joj! E, sam ja upravo driftao. Kako je vas? Brutalno. E, sad igramo igre da ja kopiram sve što on uradi. Prva runda. Ovaj trik je za moju sestru, pošto ona jako voli Fast and Furious. Aj kao da sam uspeo. Šta je sad uradio? Znaš, jedan trenutku delovalo je realno i onda se pretvorio nekog akcijnog heroja, brate, i onda si odjedan bio normalan opet. Šta trebam da uradim? Da budeš akcijni heroj. Pašću 100%, brate. Kreći Dario, znači ja zbojim, brate. Nemam nikakvo osiguranje. Znači, okrene ga, dobro. White people be like. White people be like. Rešio me, ja. A sam god radi! Aj sad daj mi nešto najbolje što možeš. A od ovog ćeš da povratim? Ne. Slomit ću nogu, ne mogu. Pobedio je, brate, slomit ću nogu. Ajde še jedan da vidim, ajde še jedan da vidim. Buraz, sanje. To je to, ja ne znam. Ne, ne, dobar si, dobar si. Šta sam dobar? Znaš šta jedino bolje radiš? Sečeš krovove, brate. Goc, ajde probaš ti. Ajde, kako go hoćeš, samo pazi na ljude. Goca ko penzioner, vrate. Javlja se. Kako ide Goco? Jako, jako, ne mogu da pojim. Ajde. Opa, gle, hrabrost. Goco, vrate, go. Goco. E, sad možeš drona ako hoćeš. Yeah.
curice se prodaju za lajkove, dečkići se prodaju za najkove, na Instagramu sve je najbolje, a realnost manje važna je, internet i život samo bitno da se gasira, baš svima malo pastira, masira glave bijelih ovaca za jako puno novaca, sve manje tu je boraca, sve više fake dvoraca, previše je poklopaca, premalo je lonaca, više popili su kava nego zaradili para, sve im plaća stara, ne znaju i reči hvala, i tako svakog dana raste tako mala bara, puna šupih glava koji žive poput cara od milodara, bez dana radnog staža misle da će doć garaža, puna skupih auti, žele Audi ili zvijezdu na haubi, al dal bi radili za to, bolje nemoj pitat bro, no, sjebana je država, sjeban mentalitet, od malih nogu nisi dobar ak ne dobiš pet, debeli ti džep, dođe kredibilitet, debeli ti šef, dođe propalitet, dobar tek, prodaju se kosti dok posti, nosi jako skupi kostim, Hugo Boss i Prada, dok ti za do grada, nemaš dosta para, al bitno da se pije kava. Može slika. Ali lijep pogled, brate. Bilo je lijepo. To je bio posljednji put kada smo videli trajkere. Bilo je lijepo, bilo je divno. Brat, preživjeli smo. Meni je jako zankri. Kratko mi je trajalo. Eto, to je sve što ću reći, kratko. Žena, se zahvalim trajkerima što su iscimali da eto malo testiramo mi trajkove da provamo kako to izgleda. Ovdje su njihove socijalne mreže ako želite da ih zapratite. I ja vam topo preporučujem da pogledate Mladenov najnoviji klip. Prvi klip, sjećam se sigurno, pretpostavljam da stoji tu negdje na ekranu. Kliknite ga, uživajte 19 minuta zabave.